Darko, rano jutro, a ti nikad raspoloženiji. Pa znaš kako, ja kad sam umoran, što sam umorni, sve sam više raspoložen. Znači od sad sve ranije letovi. Jedemo, moram te vidjeti, ubijem ti ti jutarnji letovi, ali šta ćemo kad nema drugih, onda ovaj... Jutarnji, ali u suštini je bolje, izdržimo 2-3 sata, da ne spavamo i onda možete jednom za uzmaranje. Jesi spavao uopšte? Nisam, pa kad ne spavala sat vremena, ja nisam uopšte, jer jako legnem, kad me više niko ne probudi. Tako da... Kako je bila na nastupu? Bila super, odlično, od zavidno čudo, ovaj... Ovaj sve će baš baš bilo jedan drugi Bernu. Tako da ja sam zadovoljan. Ja moram da te pitam, pošto su glavna tema arene, ja moram tebe da pitam, Darko, je li red da ti napraviš tu čuvenu arenu? Svakako da jest, ali mislim da će to biti sljedeće. Sljedeće godine, svakako ove godine smo već okasne dosta i smatram da treba još jedan ozbiljan album da se izbaci i onda da bude svih sad i po dva, da bude, budu sve moje pesme i da je to stvarno suština sve. Darko, spreman si znači na dupli bankrot, još jedan album, Arena? Pa ne, to bankrot, mislim, imamo mi ozbiljnu firmu iza leđa s kojom sarađujemo, to su ozbiljni ljudi, tako da ovaj, žako mora da uložiš da bi mogao da zapiš to normalno, ali sve. Šta je veći trošak od tebe ove godine bilo, svadba ili album? Znaš kako, i jedno drugo. I jedno drugo, ali znaš kako, hvala milom Bogu, radimo. Sve je to dobro, samo smo i zdravi i živi i sve što znači da se. Moram da te pitam, ne znam da li si nedavno ispratio, Ana Sević je baš pred našim kamerama rekla, što se mene tiče, Darko je zaslužio arenu mnogo ranije. Pa jeste, ona to uvek je govorila, ali za nego sam ja bio ono, neozbiljan, ali i to ćemo da promenimo. Ja sam želim samo obećao da smo ozbiljni, nikad se ozbiljni čovječ. Ovaj, tako da, bit će sledeće godine sigurno. Ako ne arena, nešto će biti sigurno. Jesi se sad promenio, ozbiljio? Pa nisam potpuno za drugi, zaista, jako teško, nakon svih ovih godina neozbiljnosti, sad na njom da se ozbiljim preko noći ne ide, ali ovaj, trudim se stvarno. I bit će sve lepo i šta ja kažem, moja ljubav, bit će vam je dobro. Znači kad će utiče i da budeš ozbiljniji? Hvala Bogu, da nema nje, ko zna što je bilo. Hvala ti, Darko. Hvala.